I pozdrav youtuberi, moje ime je Sone, dobrodošli u novi klip Dobrodošli! Opet me frajer. Moraš biti hajpovan, čovječe. Šta moram biti hajpovan? Dobro, hajpovan. Ajmo, ajde startaj, znači ima da ga... Ima da ubijem Boga u njem. Jel ima? Znači, ima. A jel ima? 100% jel ima? Pa... 5%. Dobro. Inače mi uzmamo ljud Zentorno. Zentorno... Ne znam ja šta ti uzmaš, ja uzmam Zentorno od uvijek. Ma pusti, ba, čovjek, i ljudi, ja imam laži, laži, brate, ne znam. Imam novog ljubimca, tako da... Ljudi, okay. Zna se, ja na sebe 2000 ovdje, ma može i 3000 uplaćujem. E, ajmo. Ali ja uvijek 10.000 uplaćujem, znaš. Ti 10.000. Deba, čuti. Znaš ti da sam ja samo od Vold Raidova zaradio dva nuta. Od čega? Od Vold Raidova. Uuu, deba na sebe. Sam stavljao na sebe 10.000. Gledajte mu auto, znači auto mu je sranje u bojama, znači tačno se vidi. Pa ne znam ko je... Kako si uzeo taj start je vod to? Ne znam zašto je ovo sranje malo prije, ajde da kažemo malo prije. What? Što what the fuck? Mislim da smo se zajebali ja i ti, sam da ti kažem. Tako da ja ovo restartujem na brzinu da ga ostavimo i tako dalje. Ne znam zašto ovo sranje malo prije te... Dnf... Alo, jel tu? Jel tu? Uuu, jesi, loš vozar, znači ljudi vidite što ne u krivine ulijeće. Ne to, impe, ne. To. Joj, to je. To je to, ako nisu. To je to, drugo. Jebote, igra, nije to. Nije to. Vidi, iskače iz auta, pa nije normalan, Fred se drogira. O jebo. Zati sa se. Če si očuo ti, vol, te ofulo malo. Vidi, ofulo! Ofulo si malo. Još, kud sam mu rekao, jebem ti sunce. Što sam mu rekao, brate? Što sam mu rekao? Jebeno sam mu rekao. Pa, što sam mu rekao? Ali se udari po glavi, jebem ti sunce. Daj Bože, znači, što neće ovo da vi napaste, šta sam vam ja rekao, znači, Bože. E, ako vi na slučaju, znači da sam ga pustio. Ja, jest. Jest u mene molio u svom klipu, kaže, de me što ne pusti. Ovaj, čisto da ne izgubim, znaš, pred publikom i tako dalje, rekao, aj pusti se tebe što ne. I, a ja tek počeo igrat, majko moja milo, ja tek počeo, šta je bilo, sezno se malo, a? Ma malo više, znači, brate, Bože, dođi, da te vidim, vidiš li me, vidiš, vidim te, pa nagledaj me se ti, kud sad, da ti je znat, a, ja sam prešao što ne ispred tebe, kako sprešu, jebo te igra u pizdu, kako prijeđe, jebo te, sunce u pičku i... Ima skakaonica jedna. A nabijem je nakurac kogod je pravio mapu. Eto, jebem ga u usta da ga je... Vidi gdje je skakaona, jebo sve svoje klempavu. A ljudi moji, pa ovo je prevara, jebem ga... Ne mogu više, stvarno ne mogu više nisam, da se smijem ja. Nisam uspio, već se iznervira impe, nije to. O, Šone, kad dođeš do ovdje vidjet ćeš kako je ovo teeeeeeeeeško. I sad prijeđe, logično, pošto inače on takav, kaže teško pa prijeđe. Jebem ti impe u usta, gdje si našao upe? Pačio sam se kao, vidio sam ovaj moj... Jel impe? Ovaj moj FPS, vidio sam zeleni, ja rekao, what the fuck, ne snimam. I onda tek skontam da ti treba da snimam. Joj, dobro je. Joj, malo sam udario u... Šta je ovo, ne znam, nije, ali u drvo, valjda je logično. Suspio. A budala, brate, ovo auto nije normalno. Nije normalno, nije 100%. Šta je ovo, ova impe? Ovo sad se vraćam nazad, jel? Ne vraćaš se, ideš naprijed, šta se vraćaš? A jebo te, igra u pizu. Moraš se onaj volraj, znaš što smo se na početku zezmali. A znam, jebo te on, a i ti njega. Imaš vremena? Nemaš vremena. Čuj, imam vremena, brate, znači cilj od mene još 3 checkpointa daleko, razumiješ, i u meni kaže imaš vremena, nema vremena, brate. Ljudi moji, impe nek vam, impe kako se zove trka, kako reče ti ono? Sami vidite, piše vam gore, 100%, impossible! Šta je ovo, sam mi ovi motorčića je dao, jeste normalno? A, vidi, samo ovi možemo, a ja ću uzeti logično najljepšu boju, ljubičanstvenu! Čuj, ljubičanstvenu. Sad ćeš ono uzet ovu, nećemo pinki, uzet ćemo, ma de jebote bojako da je bitno, mislim bitno je bijela, ajde continue, na sebe odmah 20.000, šalim se, jedno hiljada arka, ne, 2.000 dosta, 10.000 uvijek, ljudi moji, ovaj impe, on se opari na meni,
Nije ga sramota, brate. Opet padam, ali opet freaking padam. Neka, nije fair. Izvlači se, izvlači se, neka, pa vidi, neka. Pa vidiš me gdje brate, pored se. Brate, nećemo mi ovo prući, ne ja šansi. Jel me vidiš gdje pored se? Ma deba, ne vidim te, ali sad ćete teleportovati, imaš cheat, prizna. Ne može ovaj motorčić, brate, ba šta je ovo? Kakav je ovo motorčić, ba šta je ovo? Šta ne možeš, šta ne možeš? Ma nema, jebote motor u pizu, Intel. Ne znaš. Šta je? Gdje tu? Uha sam ga izvrdu, bjež sad. Znači, sad bježimo, bože. E, Impe, nećemo, brate, jesi svjestan da nećeš nijedan od nas dvojice ovo prijeći? Hoće, ja sam bio skoro pre. Posle mnogo vremena, posle mnogo izgubljenih živaca na ovu trku, odlučili su da krenu dalje. Ljudi moji, mi smo onu trku, znači, otpisali, nema od nje hljeba. Ja ste vi stvarno. Pola sata ja sam snimao onu, znaš šta je ono. Ono je brate patnja, ono nije normalno. Ali nadam se da će ovo biti laganije. Ovo je valjda laganije. Vidi šta mi je u prvom licu. Aha, to me opominje, nemam pojma šta je. Jel idem. Jebem ti dan. Gdje sad ti hoć? Trebalo gore, jel? Aha, jesam te zasuštio. Evo te sunce, pa i sebe prvo zajebo, priznaj sprade, da nisi kurac mu. Tebe sam zasuštio. Laže. Tebe sam namjerno samo uradio. Znači nije prvi mu. Eti ja pade s ovog malog wallrida. A vuci šone na lijevo u pičku svoje materne, vuci na lijevo, jebo te igra. Brate, opet mi, pa kako te gledalo nije stig? Ima lov cilj. Jaaaj, pa sekunda! Uspjeli smo. Uspjeli smo. Bam. Bam bam, nije DNF, bam bam. Aaaa, nije, a dobro, ajde, da ti je dovoljno jedno 5 DNF-ova što se bio danas. Jebi ga istina, ljudi. A puštam ga, znači puštam ga. Malo kaže, fali mu para, pa reko ajde. Ništa ljudi, tu bil tu sve što se tiče ovog klipa, jasno vam da ste živali. I, to je to, ljudi! Ćao. Jesno. I pozdrav. Od. Soneta. Ćao.